Ovaj Sajder intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Kako smo od izjave nekadašnje premijerke da je za vladu na projekat Jadar stavljena tačka, došli do izjave predsjednika Srbije da bi rudnik litijuma mogao biti otvoren 2028. godine. Dok se vlada i Rio Tinto sa jedne strane pripremaju da krenu u medijsku kampanju za otvaranje rudnika, ekološki aktivisti se pripremaju za blokadu železnica ukoliko projekat ne bude zakonski zabranjen. Gura li Evropska unija sa svojom otvorenom podrškom za otvaranje rudnika Srbiju unutrašnje sukobe? Da li se nakon podrške od 17,5% koliko je na gradskim izborima dobio pokret Kreni promeni, promeni odnos snaga na opozicionom političkom spektru? Čega se odriče, a šta izlaskom iz gradskog parlamenta dobija pokret Kreni promeni? Ovo su neke od tema. Za narednih sat vremena gost Insider intervjua, Savo Manojlović, direktor kampanje pokreta Kreni promeni. Hvala vam, gospodine Manojloviću, na tome što ste večeras s nama. Znam da ste pešačili tamo do Loznice na ovaj miting, sve skupo valjda oko 260-270 km. 150 km. Pa da, ali i nazad. A ne, nazad smo se vratili. E, dobro, nas snimali prevod. Dobro, evo, da kažem, ima zaista puno tema za koje apsolutno verujem da će zanimati naše gledalce za ovaj razgovor između vas i mene. Ono što je prvo, najveća moguća dilema jeste ova dilema koju sam i postavio u najavi ovog razgovora sa vama, to je kako smo posle svih onih protesta na Gazeli, po celom gradu, kako stvari stoje, projekat Jadar dobija novi život i novi zamah. Kako smo od izjave tadašnje premijerke, jeli da je za tu vladu na projekat stavljena tačka, došli do izjave predsjednika da ćemo rudnik možda imati 2028. godine. Jel imate vi objašnjenje te dijalektike kako smo iz jedne strane došli na totalno drugu poziciju? Prvo, hvala na pozivu i veliki pozdrav za vaše gledalce. Pa ovo je nešto što smo, dakle, mi i najavljivali, odnosno upozoravali. Mi smo bili potpuno svesni da je ono što se desilo 2021. i početkom 2022. godine zapravo bila jedna dobijena bitka. Odnosno, ako hoćemo, dva promenjene zakona i ukidanje prostornog plana Jadar. I to jeste neka vrsta najveće građanske pobede, možemo reći, od 5. oktobra, ali potpuno smo bili svesni da je vlast tada ustuknula, da je ona čekala da prođu maltene dva izborna ciklusa. Kad kažem dva, ne mislim dva prirodne izborna ciklusa, nego dva neka kruga izbora koja su bila. Znači, jedne prevremeni parlamentarni i lokalni izbori i onda nastavak lokalnih izbora i ponovljeni beogradski izbori. Ono što sada vidimo jeste kršenje zapravo sopstvenih odluka i takođe bih upozorio da smo sve ovo vreme i sprovodili neku vrstu aktivne kampanje, ali i upozoravali na pre svega lobističke tekstove Rio Tinta koji su se dešavali. Ukazivali smo da javni servis ignoriše javnu raspravu, da je izvršen državni udar nestavljanjem narodne inicijative u ustavnom roku, ali i isto tako upozoravali da se krši zakon o lobiranju i zakon o javnom informisanju, jer ste imali navalu lobističkih tekstova koji su trebali da sprovede neku vrstu lobotomije javnog mnjenja. Tako da je sve ovo bilo nešto što smo zapravo i očekivali i na što smo upozoravali. Da, ali meni se čini da je to bilo samo nekako tako, metaforično mogu kažem, pripremna artiljerija da zapravo najsnažnija akcija u smislu medija tek sledi. Imamo indicije da će to biti tako. Očigledno je da se nakon objavljivanja ove studije uticaja na životnu sredinu i sam Rio Tinto otvorio da se vlada priprema, sad da li u direktnoj komunikaciji sa njim ili bez njih, meni to nije jasno u ovom trenutku, priprema zapravo da uđe u jednu ozbiljnu, opsežnu, trajnu, verovatno dokle god treba, kampanju u provladinim medijima, u medijima koje može da kontroliše, da bi građane Srbije pripremila na realizaciju ovog projekta. Meni to deluje baš kao jedan ozbiljan projekt. Jer vama to tako izgleda? Meni deluje ovo kao jedna apsolutna borba koja će odrediti Srbiju. Meni ovo deluje kao borba za dve vizije Srbije. Jedna je vizija Srbije koju su namenili Rio Tinto i vlast, a to je neka vrsta, figurativno rečeno, afričke kolonije. I druga vizija Srbije je vizija, kako mi vidimo Srbiju, to je kao moderna evropska zemlja. Kad kažem afrička kolonija, mislim po tome što nemate sistem vladavine prava, nemate institucije, nemate ekološke standarde i u Srbiji se
I narod Srbije će imati koristi od iskopavanja litijuma onako kako narod Konga ima od iskopavanja dijamanata. S druge strane, imate apsolutno kršenje vladavine prava. Spomenuo sam državni udar nestavljanjem narodne inicijative u ustavnom roku od 6 meseci. Imate kršenje i medijsko. Znači, šta bi normalna zemlja trebala da uradi? Ona bi trebala da otvori zaista neku vrstu javne rasprave gde biste imali suočavanja stručnjaka i eksperata. I mi vidimo da nezavisni stručnjaci, to smo i prošli put spominjali kod vas, znači preko 60 je jasno stavilo do znanja, što ukazuje i skup iz Srpske akademije nauke i umetnosti kada su rekli da bi to bilo ekološko uništavanje Srbije. U tom smislu ja moram da kažem da su meni recimo neverovatni pa i licemerni navodi dela ljudi sa, da kažemo, koji su donekle i protivnici vlasti, ali tu bih recimo svrstao gospodina Milana Antonijevića, pa i gospodina akademika Cvetkovića, koji su maltene izjavili kako se Srbija nalazi između dva ekstrema. Jedna je vlast koja nema poverenja, a druga je navodno ekološki aktivisti koji su ekstremni. Ja bih napomenuo da vi sve vreme, dakle, u ovoj situaciji imate apsolutno kršenje ustavnih prava građana. Dakle, mi smo podneli narodnu inicijativu, 38.000 potpisa, u momentu kada smo mi procenili da je to celishodno. Vlast to nije stavila, time je izvršen državni udar, time je povređeno, dakle, jedno od osnovnih načela ustava, a to je načelo narodne suverenosti. Narodna suverenost znači da država pripada građanima, a ne političarima ili oligarsima. A narodna suverenost se manifestuje tako što glasate na izborima, tako što se izjašnjavate putem referenduma u demokratskim uslovima ili putem narodne inicijative. Ali ako narodnu inicijativu ne stavite u ustavnom roku, to onda znači da ste prekršili taj ustav i onda je licemerno navoditi kako su vi sada imate tu pristup kao da su obe strane ekstremne, a imate jednu stranu koja gazi, dakle, koristi Pink, Happy i ostalo, ne bi li sprovela neustavno projekat, i imate drugu stranu koja se jednostavno brani. Dobro, ali ajte, nisu tu, pa ne možemo da ih pitamo, imaju, naravno, kao nebitno su, možda nisam ni trebao da ih navodim lično, ali pitamo argument. Apsolutno, ja i kritikujem stav, ne njih lično. Ali evo, predsjednik države najavio da će biti široka javna rasprava, zato se i pripremaju. Mislim, to je jedna stvar. Ali ne možete vi da pustite, sad se ja izvinjavam što sam vama upao u reč, ali mi ovde i diskutujemo o stavu. Ne možete vi da pustite 1000 lobističkih tekstova preko RTS-a, preko Pinka, preko Politike. Ne možete da, dakle, vršite, dakle, da kažemo, targetiranje ljudi koji su aktivisti ili stručnjaci. Ne možete da koristite veštačku inteligenciju, pa da onda kažemo, otvorit ćemo javnu raspravu o tom pitanju. Zato što vi na taj način kreirate javno mnjenje mimo demokratskih standarda. Hoćete kažete da ta javna rasprava neće biti legitimna, to je vaša sumnja, jel? Pazite, ako vi sada idete i sretnete i svim ljudima u Srbiji koji ole imaju informacije jasno da je Rio Tinto uništavanje u Srbiji, ali vas sretne neki čovek koji kaže, znaš šta sine, ja sam čuo na Pinku i Happy-u da se svuda u Evropi kopa litijum, a on je to mogao da čuje recimo na Happy-u od Darka Glišića, koji je tvrdio 2022. da se litijum kopa u Nemačkoj. Litijum se nigde ne kopa u Evropi. Litijum se vadi iz jezera u Nemačkoj. I to vama dovoljno govori o tome kako je zamišljena ta javna rasprava. Pa da očekujete se možda sad nađe u Republičkom parlamentu. Tu biste imali priliku da... Pazite, nije sporno, može se ona naći sada u parlamentu, ali imate jednu bitnu stvar, a to je da zna se zašto postoji taj ustavni rok. Ustavni, odnosno zakonski rok od 6 meseci. Kada mi predamo narodnu inicijativu, vlast ima zakonski rok od 1 mesec da kaže da li je ta inicijativa potpuna ili nije. Ukoliko to ne uradi u roku od 1 mesec, smatra se da je inicijativa validna i mora je staviti u roku od 6 meseci. Prošlo je 2 godine. Ne može da prođe 2 godine zato što to upravo ostavlja prostor za manipulaciju. I to znači da je vlast, ponavljam, sprovela državni udar. Definicija državnog udara je kada nekome koji ima javno ovlašćenje, to je u ovom slučaju 30.000 građana, vi to javno ovlašćenje uskratite drugi državni organ, znači uništava nečije ustavno ovlašćenje, to je definicija državnog udara. U redu. Gospodine Manojloviću, šta u celoj ovoj priči sada znači objavljivanje studije uticaja na životnu sredinu? Za vladu to je jedan kredibilni naučni dokument koji ima veliku težinu. Za ekološke aktiviste to je
jedan provizorijum, ako tako mogu da kažem, jeli jedan, kako bih rekao, neutemeljeno pokriće. Evo, možda je to pravi izraz za otvaranje ovog rudnika. Videli smo i stav odbora Beogradskog univerziteta za zaštitu životne sredine, koji smatra da projekat Jadar nema razumno obrazloženje sa ekonomskog, ekološkog, socijalnog i moralnog aspekta i da se zato tome protivi. U prošloj emisiji intervjua tu u vašoj stolici sedela je ministarka prosvete, ona je rekla da je to za nju jedan običan politički pamflet, jer za toga nema nauke. Tako je otprilike ona to opisala. Ministarka prosvete je ocenila, da, taj stav odbora za zaštitu životne sredine kao, odnosno to saopštenje njihovo, jel, kao jedan politički pamflet. To je rekla, tu iskoristila je baš tu frazu. Šta je za vas ova studija, koliko je ona za vas relevantna, kako smo uopšte došli do toga da niko nikom ništa ne veruje, čak ni ljudima koji imaju nekakve titule, jeli, univerzitetske, naučne i tako dalje. Ajde da postavimo malo, ovo je zaista jedna zanimljiva tema, možemo i šire postaviti. Dakle, vlast koja očigledno ima problem sa pravim diplomama i očigledno je teško naći, iako postoje ljudi sa zaista koji su uvaženi u naučnoj zajednici, postoji u vladajućim strankama, ali oni nekako nisu prve violine. Prosto delo je kao da što ste gori i što ste više spremni da služite po principima lojalnosti, a ne po principima znanja i odanosti sobstvenoj struci, vi ćete napredovati u hijerarhiji Srpske napredne stranke, o čemu govori i veliki broj lažnih doktorata i plagijata. Dakle, oni sada ni podaštavaju najveća naučna imena. Dakle, pored ostalih akademike koji su stali za toga da Srbija ne treba da bude ekološki uništena, oni ni podaštavaju zvaničan odbor Beogradskog univerziteta. Ono što sam, ja se prosto ne bavim da bih na stručan način mogao to da vidim, ali ja sam video kako naučna imena poput docenta Aleksandra Anđelkovića, akademika Nenada Kostića, Dragane Đorđević i ostali u frontsled cepaju te navode Rio Tinta. To je nešto što je prosto moje mišljenje. I meni je evidentno da naučnici koji s druge strane ne vidim da imaju bilo kakav interes, niti ih bilo ko plaća, dakle, deluje mi njihova argumentacija znatno validnijom od argumentacije stručnjaka koje je Rio Tinto angažovao. To je prva stvar koju bih posmatrao kao neku naučnu razinu. A što se tiče drugog nivoa i što se tiče reputacije same Rio Tinta, ja bih samo naveo da je reč o kompaniji koja nije poštovala odluke sobstvene vlade u Australiji, zbog čega je i šutirana iz Australije kada se tiče eksploatacije ruda. Dakle, to je... Prinuđen je bio izvršni direktor kompanije da podnese ostavku zbog razvaljivanja one aborižanske pećine stare 49.000 godina. To je poslednje. Inače, oni i dalje operišu u Australiji. Što znači da nisu poštovali odluku i reč datu sobstvenoj vladi Australije, koja je zemlja znatno jača, više utemeljena na vladavini prava, ekonomski znatno stabilnija, na kraju krajeva mnogo veća i moćnija od Republike Srbije. E sada, mi treba da verujemo da će je vlada Republike Srbije, iz koje su lobirali svojevremeno Zorana Mihajlović, sada ona više nije ministarka, ali i dalje lobira za ovaj projekat, znači Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, naterati ovu kompaniju da poštuje ekološke standarde, iako oni sami tvrde da maltene tu sve u redu sa ekološkim standardima i da ništa ne treba poštovati. Šta kaže studija? Ja vas pitam za studiju. Sigurno ste imali dogovor sa studijom, sa procenama drugih profesora, naučnika. Ja prosto nisam neko ko prosto da smatram da preuzimam pravo da diskutujem o nečemu što nije moja struka. Ja bih onda zaista se ponašao kao neki pojedinci na vlasti koje kritikuju. Znači, ono što sam ja gledao i čitao prosto studije, imam i taj zbornik iz Srpske akademije nauka i umetnosti i pratio rasprave vezane za ovo, očigledno je da Rio Tinto nema odgovore na neka ključna pitanja koje naučnici utemeljuju. Ja kao građanin, ja sam prosto neko ko je doktorirao pravo, naučno se bavim ustavnim pravom i s druge strane se bavim kampanjama u okviru Kreni promeni. Dakle, negde to posmatram kao građanin, ja sam za pravo, kao i većina drugih ljudi, dao
naučnicima koji su izlagali svoje stručno mišljenje zašto Rio Tinto nije moguće na ekološki održiv način da da. Imate druge racionalne razloge koji su vrlo slikoviti, da ne ulazim ja u sada u tehnološke procedure, u hemijske procedure, u pitanje voda, što nije moja struka. Nigde u svetu nemate litijum tako blizu naseljenog mesta i živoj sredini. Znači, obično se nalazi u nekim pustarama daleko od života. Znači, jasno je da svuda ubijete život gde god se on pojavi. Gospodin Drakulić je, recimo, koji je bio vlasnik jednog rudnika u Kini govorio, ja mislim da je u Kini bio rudnik, govorio o tome kakvi su efekti kada se rude obrađuju na onaj način na koji bi se ruda jadarit obrađivala u Srbiji, odnosno rekao je da bi uništila sve živo. Imate, znači, jednostavno veliki broj naučnih imena koji govori da će vam biti zagađenje. I na kraju imamo to pitanje poverenja prema institucijama. Ako ne možete da verujete vladi koja je sama rekla da je na taj projekat stavila tačku, pa sada je, da kažemo, prekršila sopstvenu reč, kako možemo da im verujemo o tome da će poštovati ekološke standarde? Da ne navodim sva druga prekršena obećanja, da neće smanjivati penzije, pa su posle smanjivane penzije. Dakle, da će se, možemo ulaziti i u političke teme, da će se zaštititi ljudi na Kosovo i Metohiji, što se prosto nije učinilo. Imate najveći pogrom stanovnika od tada. Dobro, dobro, neću da zaustavljam. Naravno, imate pravo da kažete što ga želite, ovdje ste gost, ali ajte da ne širimo mnogo temu. Ne, ne, nisam to ja širim, ali prosto sam pričao o kredibilitetu. Možemo se vratiti na pitanje. Dakle, rekli ste malo čas da je predsjednik Srbije odstupio posle onih velikih protesta zbog inicijative da se donesu ta dva zakona. Evo sad je promenio stranu. Umeđu vremenu je saopštio da su tajne službe organizovale miniranje ovog projekta Jadar i da se zapravo radi o nekim frakcijama tih službi ili službama čitavim koje žele da zaustave napredak Srbije. Kako vama to deluje, imajući u vidu da ste formalno vi neko ko je između ostalih organizovao sve te proteste pre izvesnog vremena? Pa, kada nemate druge argumente, vi obično iznosite takve optužbe za političke oponente. Znači, inače, prilično je nebulozne teze koje su iznošene, jer su oni, dakle, samo da, ajde da kažemo šta je krajnja konstrukcija koju je najrečitije objasnila Ana Brnabić, a činjenica da ona ne spada u baš zlatouste političare kojima je retorika sklona, ali možda je ona najkoherentnije iskazala ovu misao predsjednika. Dakle, ona je, kada je logički sklopila ovu misao, rekla da je to zapravo jedan sjajan projekat koji nesporno dolazi od strane zapadne kompanije, ali je to projekat koji je toliko dobar za Srbiju da su zapadne službe organizovale pobune u Srbiji zato što su očekivale da će Aleksandar Vučić, kome je toliko stalo do dobrobiti Srbije, ipak izgurati taj projekat. Znači, to je toliko nebulozna konstrukcija da, ja mislim, odgovara na sva pitanja koja se onda izlače. To je, znači, jednostavno taj sistemski odgovor kada sklopite sve njihove besmislene optužbe o tajnim službama, o špijunažama, o, ne znam, istoku, zapadu i ostalim stvarima. Ono što je posebno zanimljivo jeste da je predsjednik države izjavio da nema nikakav problem da Nemci daju odobrenje, dakle, da li taj projekat treba da se sprovodi ili ne. Ja mislim da neki principi suverene države ipak zabranjuju da se druge države, pogotovo koje možda mogu imati direktnu korist, od toga mešaju. Ali Nemci ne kopaju litijum, evo, to smo malo čas procenili. Ne kopaju, ja ne znam da li on njima nudi, da li će to biti efekti dobri za nemačku automobilsku industriju ili su nekakvi drugi pokušaji trgovine, ali ono što se meni se čini da je skandalozno da predsjednik odgovara da stranci sprovode kontrolu da li je ekološki kopati rude od kojih će oni imati korist, ali s druge strane mu nije baš tako u redu da sprovode kontrolu da li će izbori biti demokratski ili ne. Dobro, gospodine Nemanović, sad je, mislim, meni se čini ovako iz mog novinarskog ugla potpuno jasno da se otvaraju nova dva fronta, jer je vrlo jasno najavljena kampanja od strane i Rio Tinta i vlade i svi mogući oblici lobiranja, da se ljudi uvere da je taj projekat koristan za Srbiju. S druge strane, imali smo ovaj protest u Loznici, koji je bio veliki protest,
vi ste bili tamo. Sa tog protesta poslata je poruka da to ekološki aktivisti i građani koji podržavaju neće to dozvoliti. Dat je rok da se u roku od 40 dana donese zakon koji bi se zabranilo kopanje litijuma i bora, ako se ja ne varam. I jedan nagoveštaj, ajde ne kažem pretnja, jel? Da će Srbija biti blokirana, pominjena je železnica. Na koji način će taj ekološki korpus, da tako kažem, sve sa građanima koji podržavaju, odgovoriti šta to znači blokada Srbije, šta znači blokada železnice? Prva stvar, želeo bih da istaknem da bilo kakvi incidenti, nemiri ili sukobi jesu odgovornost onih koji su, dakle, celo ovi stvar izmestili iz institucija i sproveli zapravo neku vrstu državnog udara. Druga bitna stvar je, ja bih istakao da su taj protest organizovali meštani. Ja sam bio na tom skupu i prosto ga podržao, ali isto tako čemu sam bio skloni kao aktivista, što sam više saopštavao u četiri oka, ne smatram primerenim da tuđe proteste ili zahteve na neki način previše prisvajate. U tom smislu, dakle, nesporno podršku imaju naravno sva udruženja i organizacije koje se bore za ekološko uništavanje, ali na neki način ne bih previše komentarisao dakle, zahteve i strategiju koju su iznele druge organizacije, zato što prosto to često može delovati i kao prisvajanje od strane političkih aktera ili na neki drugi način ako komentarišete ubijanje energije. Zaključio bih, znači, da nesporno podršku imaju bilo kakve vidovi borbe i da bilo kakvi nemiri idu jednostavno na dušu onih koji su izvršili državni udar i okupirali sistem. U redu, evo, ogradili ste se, niste bili direktan organizator, razumem vas, ali ja sam... Nisam se ogradio, nego na neki način ne želim ni da pripisujem sebi, što je često manir, možemo reći, u politici, a ja bih volao, dakle, tu da prosto menjam stvari i da budem dovoljno korektan. Pitaću vas kao vrlo iskusnog aktivistu, jeli, sada i političara i tako dalje, da nam kažete, evo, tamo je najavljeno da će biti blokirana pruga kod Bora, da će biti onemogućeno da se iz borskog rudnika izvozi bakar i zlato. Sad se pitam da li zaista neko misli da će država sedeti skrštenih ruku i dozvoljavati da se blokira pruga kompanije, ta kompanija izvozi ono što izvozi, a ako se ne varam, oni su najveći izvoznik u Srbiji, dakle nisu neka mala kompanija i tako dalje. Ne pitam vas sa bilo kakvim stavom, nego vas prosto pitan kao jedan zabrinuti građanin i zabrinuti novinar. Pa, ajde, možemo, dakle, staviti, ja mislim da ono pitanje gde sam rekao da država, dakle, vi kada imate moje mišljenje političke stranke, ja sam doktorirao na političkim strankama, zapravo služe tome da država u političkom smislu funkcioniše. Mi sada imamo situaciju da je jedna politička stranka bukvalno, faktički i pravno okupirala institucije države i da umesto država služi zasnovana na vladavini prava jednom sistemu gde ćete uspeti da pomirite različite političke, ekonomske, ekološke interese, vi ih zapravo na taj način što nemate stručne ljude, što nemate vladavinu prava, stvarate dodatno tenzično društvo. Stvari koje se ne budu rešavale u institucijama, rešavaće se na ulicama. To nije, znači, nikakva pretnja. Ja ovde iznosim neku vrstu društvene zakonomernosti. U tom smislu, bilo kakvi incidenti ili dešavanja jednostavno idu na dušu onih koji ne sprovode zakoni koji su okupirali ovaj sistem. Da li je ovaj miting za vas, protest za vas u Loznici doneo neki veći nivo solidarnosti između različitih organizacija iz različitih krajeva? Imali smo govornika iz Bora koji je rekao da je Bor, iako se tamo kopaju zlato i bakar, jedan od najsiromašnijih krajeva u Srbiji, da sami građani tamo nemaju baš neke naročito velike koristi od toga. Bili su i predstavnici nekih ekoloških udruženja iz susedne Bosne i Hercegovine i tako dalje. Ja mislim da je to, da je sad ovaj trenutak doveo do neke većeg nivoa integracije, je li ti? Pa prva stvar, došla je u momentu kada zaista imamo jedan neverovatan pad energije u tom aktivističkom smislu, a s druge strane je
vidljivo da je vlast s jedne strane nikad slabija, a da opet ima apsolutnu moć koja im je na neki način opet poklonjena i uzrokovana tome što nemate dobre organizacione strukture sa opozicione strane. U ovom smislu je zaista to bio jedan ponovo pokazatelj da energija može da se raspe, ali ne može da se izgubi i da se lako obnavlja. Mi smo inače i pešačići tih 150 km, inače bih istakao da je to organizovao jedan mlad čovek, Ivan Beljić, sa studentima. Znači da organizaciju tu šetnje ne prepisujemo. Od 9 ljudi koji su išli su još dvojica mojih prijatelja i kolega iz Krajnje promeni, Nikola Adamović i Nikola Stanković. I mi smo mogli da vidimo zaista jednu neverovatnu energiju i solidarnost kod ljudi. Kako vezano za ovo pitanje, kako uopšte solidarnost u vidu toga što vam iznose voće, povrće, zovu vas da imate gde da odmorite. Na samom protestu takođe ste mogli da vidite i tu međuregionalnu, ali i međugradsku saradnju. Ja mislim da drugi deo, tako da solidarnost je apsolutno jedna od stvari koja jeste temelj rešavanja ovog problema. Druga bitna stvar koju ste istakli zaista pobija argumente koje vlast često iznosi. Znači, taj moment da će prosto rudarski krajevi biti izrazito bogati i da zemlje zasnivaju svoj razvoj na rudarenju, tako je bilo u srednjem veku. U 21. veku su to inovacije, nove tehnologije i veštačka inteligencija. I u polemici... Dobro, imate i drugi primjer. Imate primjer Australije. Najveći deo izvoza dolazi iz prodaje ruda, minerala, sirovina i tako dalje. Ali prvih... Nisu uporedive veličine zemalja. Prvih 10 zemalja, kada gledate, koje zasnivaju na eksploataciji prirodnih... Znači, imate primjer i Norveške koja iskopava naftu, ali nije zasnovana samo na eksploataciji prirodnih resursa. Znači, mora imati visok stepen i inovacija i obrazovanja, što Srbija nema, jer najveći broj mladih ljudi se faktički tera iz ove zemlje. Preko 100.000 ljudi je otišlo za ovih 10 godina. Tera se zbog sistema partokratije, zbog toga što imate loše ekološke standarde i zbog toga što nemate vladavinu prava. Od prvih 10 zemalja, prema nalazima Svetske banke, vi tu imate Irak, Kongo, Papua, Nova Gvineju, gde je Rio Tinto izazvao čak i građanski rat, što je takođe jedan od primjera kakvu reputaciju ima ova kompanija koja je pored toga osuđena za korupciju u Kini, ima otvorene sporove za korupciju u Sjedinjenim Američkim Državama, plaćala je milijansku odštetu u Kanadi, podržavala je režim Franciska Franka, apartheid u Južnoafričkoj Republici. Dakle, nemate zemlju koja zasniva svoju ekonomiju samo na eksploataciji prirodnih resursa, a pogotovo imate problema koja je ta zemlja mala i ako ćete dovesti do raseljavanja jednog dela koji je na neki način možda i bogatiji deo zemlje kada gledate. Čak smo pričali pre emisije, voleo bih da ljudi odu tamo i često RTS vrti one slike prodatih kuća bez krovova, koji su tamo manjina, ali ako odete tamo, vidjet ćete zapravo puno selo, dece, ljude koji su sasvim imućni, domaćini imućni u smislu, dakle, ljudi na selu koji zaista imaju. I primjeri sela u Jadru i okolini Loznice, Tršića, znači, to su mesta, to je selo kakvo treba da izgleda i kada vam političari pričaju kako treba da se vrati selo u Srbiji, u mestima gde su opustela, zahvaljujući prosto i nekim prirodnim istorijskim tokovima, ali i zahvaljujući lošoj politici, oni pričaju o nečemu što već postoji u Jadru, a što ova vlast želi da uništi. Kako vam izgleda izjava predsjednice Narodne skupštine, bivše premijerke Ane Brnabić, da je ovaj protest bio festival licemerja? Ona kaže da su tamo govorili i neki ljudi koji su svoju zemlju Rio Tinto prodali i neki ljudi koji su pre 20 godina prodali koncesije za pijaću vodu, jer je ona u najvećem procentu u privatnom vlasništvu. Ona kaže u vlasništvu stranaca. Ja pouzdano znam da je u najvećem procentu u privatnom vlasništvu. Ne znam da li je u vlasništvu stranih kompanija. Kako on to deluje? Pa ja često imam kritičke opaske i o... Dakle, ljudima i režimu koji su prethodili ovima i čak većina ljudi zapravo iz prethodnog režima se nalazi i u ovom
režimu. Dakle, Nebojša Krstić, Dragan Jovočićević bili su medijski pokrovitelji i prethodne vlasti. Bakarec, Jovanov bili su takođe ljudi u prethodnim. Meni se čini da je ova vlast sakupila zapravo najgore ljude svih režima. Prema tome, ako ona nešto ima da zameri, neka zameri njima. A što se tiče licemerja, ja bih postavio pitanje kada ona govori o ljudima koji su zatucani, koji se pa poredi pitanje litijuma sa pitanjem izgradnje železnice, šta se dešava sa gospodinom, recimo, Bratislavom Jugovićem, koji je bio iz Srpske napredne stranke, navodno, jedan od glasnogovornika i protivnika iskopavanja litijuma. Taj čovjek je, koliko ja sada znam, savjetnik u Ministarstvu ekologije, ali se on odjednom ne oglašava po ovom pitanju. I njegova uloga je zapravo tada bila da prikaže kako i u Srpskoj naprednoj stranci postoje ljudi koji su protiv ovog projekta, zato što su tada znali da većina i njihovog članstva jeste protiv ovog programa, protiv ovog projekta. Tako da ja bih nekako tako zaključio tu priču o licemerju. Dobro. Meni se čini potpuno jasnim da je Brisel, koji simbolizuje kompletnu Evropsku uniju, na strani iskopavanja litijuma, da oni prosto žele da taj projekat bude realizovan, da u tom smislu ohrabruju srpsku vladu i predsjednike države. E sad, postoji jedna zanimljiva teza da zapravo sa tom politikom podrške otvaranju litijuma praktično Brisel svesno ili nesvesno podstiče neku vrstu unutrašnjeg konflikta unutar Srbije. Kakav je vaš stav? Pa 2021. godine mi smo, dakle, javno išli na sastanak sa predstavnicima Evropske komisije u Beogradu, sa tadašnjim ambasadorom. To je sastanak koji su organizovali ekološki aktivisti. Bili su prisutni i profesorka Dragana Đorđević i profesor Ratko Ristić. Bila je prisutna Bojana Novaković i ja sam tada jasno izneo stav da će za bilo kakve konflikte i nemire biti odgovorni oni koji krše Ustav Republike Srbije, ali i oni koji ga podržavaju. Ja mislim da se trenutno u Srbiji Brisel daje potpunu podršku nečemu što krši temeljne vrednosti Evropske unije, a to je pre svega princip vladavine prava. Možemo razgovarati i o ekološkim standardima koji se apsolutno krše, dakle, ovim, ali pre svega vladavina prava i pitanje demokratičnosti koje je prekršeno kroz uništavanje narodne suverenosti su evidentni. I meni se čini da se Brisel okrenuo jednom konceptu stabilokratije, što je bio koncept koji je forsirala Angela Merkel, koji je značio da jednostavno nećete se baviti demokratijom u određenim zemljama, nego ćete tamo maltene postaviti i pomoći nekim snagama koje će stvari obavljati bez demokratskih procedura na efikasni način. Ja smatram da je to ponovo sukob vizije dve Srbije. Jedna je, to je vizija afričke kolonije, dakle, gde vam gledaju kroz prste kada imate pokradene izbore ukoliko mi isporučite litijum. Ja smatram da Srbija treba da bude moderna evropska zemlja i da je to pitanje koje zavisi od građana Republike Srbije. U redu. Evo da promenimo malo teme. Ima i drugi tema ekstremno zanimljivi za vas. Vidjet ćemo šta nas čeka u budućnosti. Ono što je sasvim izvesno kada je u pitanju Rio Tinto jeste da nas čeka veoma dugi put do ovog ili onog rešenja. Neće do njega brzo doći, pa ćemo da vidimo. Ali evo da vas skrenem sada na ovu esencijalnu politiku koju ste zakoračili iznenada i napravili jedan iznenađujući rezultat, gotovo neverovatan, ja bih to rekao, ja ne mogu setim ni jednog građanskog pokreta u posljednjim decenijama, koji je odlučio da uđe u politiku možda mjesec i po dana pre izbora i da osvoji, recimo, u gradu 17,5%, 21 mandat, ako se ja ne varam. Sad moram vas da pitam, koje je vaše objašnjenje, vaše lično objašnjenje za taj uspjeh? Pa ja mislim da se rad uvek isplati. Napomenuo bih, pored ovih 17,5 u Beogradu, da mene posebno... Nisam siguran da bi se svi sa vama složili da se rad uvek isplati. Pa dobro, ja mislim... Da li smo u nekim zemljama, jel? Ja mislim, dakle, da smo stvari radili na
negde drugačiji način. Imate 17,5% u Beogradu, imamo 10% u Novom Sadu, gde ste imali potpuno ujedinjenu opoziciju, tamo su izašli svi, dakle, na jednoj listi su bili i DSS, i POKS, i SSP, i ostatak opozicije, i LSV, oni su imali 25%. To u Novom Sadu je opet negde najbolji pojedinačni rezultat od 2012. godine. U Beogradu je ovo najbolji pojedinačni rezultat, Istinomer me je ispravio, dakle, ja sam rekao 2012. oni su rekli od 2008. godine ovo najbolji pojedinačni rezultat. Tako da definitivno mislim da je ovo rezultat svega što smo radili u prethodnom periodu zajedno sa građanima, negde kvalitetnog tima s kojim smo izašli, ali i teranskog rada. Napomenuo bih da zaista kod nas su bili ljudi bez maltene bilo kakvog političkog iskustva. Činjeno je dakle dosta nekih taktičkih ili tehničkih grešaka, ali često volim da kažem da ono što iskustvo nije znalo, srce je nadoknađivalo i ja mislim da su tu energiju ljudi prepoznali. Ja mislim da bi ovaj rezultat bio zapravo daleko bolji da nismo imali jednu zaista čudnu situaciju. Ovo je bio s jedne strane zbog raskola u opoziciji i najteži trenutak i moglo je lako da pretegne i na drugu stranu, znači da taj rezultat bude daleko daleko slabiji. Ja bi inače ovaj sjajan rezultat voleo da je duplo slabiji, a da je celokupna opozicija zabeležila bolji rezultat, zašto je definitivno postojao potencijal. Napomenuo bih da ako već pričamo o brojkama, u decembru je dakle za Srbiju protiv nasilja, NADU i pokret Branimira Nestorovića glasalo 431.000 građana. Dok je, znači, to su ljudi koji su glasali za opcije koje nisu formirale vlast sa Srpskom naprednom strankom, da je s druge strane za koaliciju Srpske napredne stranke glasalo 367.000 ljudi, za SPS 44.000, što je u zbiru dalo 411.000 glasova. Mi smo sve vreme govorili da podrška vladajućoj većini pada, da će oni krasti više, ali da će rezultat biti slabiji, i to se negde ostvarilo. Znači, sa tih 411.000, plus na to dodajte zavetnike, plus dodajte Srpsku radikalnu stranku, palo se na 387.000 glasova. Nažalost, raskol u opoziciji i bojkot su sprečili da se desi ono što je trebao da bude prirodan proces, a to je da oni u Beogradu nemaju većinu. Znači, ovo nije većina u Beogradu i magija leži znači zapravo u onih 150.000 ljudi koji u odnosu na prethodne izbore, nažalost, nisu izašli. Da su ti izbori izašli, znači da je samo delić tih ljudi izašao na ove izbore, vlast nikako ne bi mogla da formira većinu. Da, morat ću neki miru da posvetim i toj temi unutar opozicije, ali hajde samo da ne budemo nedorečeni. Moram prvo da spitam, šta je za vas u ovom trenutku sporno kad su u pitanju izbori? Vi ste povukli neke poteze. Tako je. Znači, imamo jednu stvar koja zaista postoji već deceniju u našoj političkoj praksi. To je pitanje slobode medija. To je pitanje toga da vama nemate jednaku zastupljenost i na to sve imate da predsednik Republike, recimo, kuka i ističe kako se neko pojavio dva puta za dva dana na RTS-u, a to je zapravo dva puta u godinu dana. Da, nisam s to pitao. To su stvari koji su dosta poznati. Pa dobro, znamo to. Pitao za čisto izveštaje izbornih komisija. Što se tiče izveštaja izbornih komisija, imali ste gradskih izbornih komisija, lokalnih izbornih komisija. Povezano je, zato što imate te neke vrste falsifikovanje zapisnika. Zato vas pitam ono što je sad pred sudovima. Samo bih razdvojio, dakle, pravno. Imate jedne stvari koje u redu, lepo ste rekli. Znači, znamo da već postoje. To je pitanje i korišćenja veštačke inteligencije kroz lažno prikazivanje na Pinku. To je pitanje duplih biračkih spiskova. To je pitanje javnih preduzeća. I to su sve neke stvari koje karakterišu autokratske režime. Tu ćemo se, dakle, složiti. I to je nešto što sve znamo, protiv čega se borimo. Izlazimo na izbore da bismo se borili protiv toga ili to razobličili. Dakle, i to je jedan par rukava. Drugi par rukava je kada imate momente sa direktnim izbornim inženjeringom, a on je pre svega zasnovan na tome kada ubacujete manjinske stranke koje nisu manjinske stranke. To je direktna povreda zakona. Dakle, vi ubacujete tu navodno neke grčko, kiparske, egipatske, ruske stranke, najčešće koje nemaju nikakve veze sa predstavnicima ovog naroda. To je pod jedan direktan izborni inženjering. Druga stvar je ono što smo imali, dakle, u Nišu,
a to je da imate direktno prekrajanje izbornih zapisnika. Dakle, to je jednostavno da se ne slaže broj nevažećih listića ili broj izašlih i da se vrši direktna povreda. Da se vrši direktna povreda zakonskih odredba i da postoji opravdana sumnja da su vama ubacivani glasački listići, da je vršena neka vrsta izbornog inženjeringa, zatim da se taj materijal čuva na mestu koji nije obezbeđen kamerama, da se onemogućava njegovo brojanje na izborni način. Zašto? Zato što je to kvalitativno novi stepen povrede i on ukazuje zapravo da se vama sprovodi direktan izborni inženjering i to više nije autokratija, to je direktan uvod u diktaturu. Mi smo imali tu situaciju u Nišu i vi me sada pitate za situaciju našeg povlačenja. Mi smo tada imali... Da, to je zanimljiv potez, jel? Mi smo tada izašli sa jasnim momentom da to jeste crvena linija, potpuno svesni da je energija bila tada već na izdisaju. U smislu, dakle, ljudi su ubeđivani da nema snage za pobedu, iako, dakle, brojke upravo pokazuju da ima i da vlast nema većinu, ali da je energija na neki način, da li svesno, da li nesvesno, ali prosto ubijana. Vama brojke dovoljno govore da vlast nema većinu, da je opozicija na neki način imala pobedu i da je ona poklonjena ovoj vlasti. Vi ste iz Niša dobili poruku da ih ostavite na miru. Mislim, jedna od tih poruka bila direktno upućena vama, jel, da im ne dajete savete šta da rade. Mi nismo nikome davali savete, mi smo tada izašli za opštinu Niš i Novi Beograd i istakli smo da je momenat tada, apsolutno iskazujući solidarnost sa niškom opozicijom, među kojima manji deo prosto čini Kreni promeni, najveća tamo opozicioni pokret jeste pokret doktora Milića. Tako je. I istakli smo da zbog te dve situacije sva opozicija treba da, to je bio jedan predlog, dakle ne ultimatum kako je preneto u medijima, ali bio je jasan predlog da je to crvena linija ulaska u demokratiju i da je potrebno odmah ući u proteste i građansku neposlušnost i da bi jedan vid dizanja energije, ali i stvar ujedinjenja opozicije, bio izlazak iz svih, dakle, odnosno parlamenta glavnog grada i nacionalnog parlamenta. Samo da zaokružim, apsolutno. Pošli su suprotnim putem. To su imali prosto i isticano je da će rezultat dati pravni put. Ja tada prosto nisam verovao u to, ali da budem iskren, nemam običaj i da smatram da se ne treba svađati oko strateških stvari. I mi smo naravno tada u Nišu dopustili da glavna opozicijona snaga vodi tu vrstu borbe i iskazali punu vrstu podrške. Dva dana nakon toga želili smo da ličnim činom dodatno pružimo podršku, iako smo bili potpuno svesni da efekat toga neće biti kao da je cela opozicija izašla. Dobro, ajmo oko tog ličnog čina, to je napuštanje Skupštine Beograda, zapravo prihvatanje mandata pa napuštanje Skupštine Beograda. Šta je, gospodine Manojloviću, suština te ideje? Ja moram da vam kažem da mnogima nije jasno zašto ste to uradili i šta time možete da dobijete, a šta time možete da izgubite. Pa možemo svakako dalje baviti tom analizom i svakako ćemo vidjeti dalje korake. Ono što bih naglasio jeste da smo jednostavno pokazali da ono što govorimo spremni smo i da uradimo. Mi smo tada taj poziv uputili celoj. Dobro, ali zašto ste to rekli? Zašto ste tako odlučili? To je vaša suština. Evo, dajem vam širi kontekst. Jednostavno da smo smatrali da će pritisak cele opozicije biti dovoljan da naterate vlast, da pusti vlast na makar jednoj najvećoj opštini. Imam pola pamet da vas niko neće podržati iz opozicije, recimo. Da ja dam svoj kontekst. Znači, mi smo tada smatrali da je logično rešenje da političari, ono što traže od drugih, i sami daju lični primer. Mi smo razgovarali sa predstavnicima iz Biram borbu tada i saopštili im tu odluku, predložili, dobili smo određene sumnje, rekli smo da ćemo mi izaći svakako javno sa tim predlogom i tada ste imali situaciju koja je tražila hitno reagovanje. Momenat kada vama prođe 48 sati nakon izbora, a da nemate određeni predlog ili akciju, dovodi do dodatne apatije građana, a da ne govorimo da je pred vratima već uveliko bilo leto, što znači odlazak ljudi na odmore. Opozicija nije prihvatila to i ja se sada ne bih vraćao ko je tu u pravu, niti bih želeo na bilo koji način
da likujem zbog toga što ta ideja nije ostvarena, ali meni je njena logičnost neupitna. Znači, neupitna mi je da taj udar režim ne bi izdržao izlazak iz svih institucija, a doveo bi i do neke vrste ujedinjenja ponovo cele opozicije, jer bi pokazao da i oni koji su izašli na izbori, koji su se mi u toj priči da li će se bojkotovati ili ne, nismo učestvovali, ali bi na neki način dakle, pokazao i da ovi koji su izašli sada pokazuju solidarnost i da oni koji su bojkotovali sada pokazuju solidarnost i produbljuju taj bojkot dovodeći zaista u pitanju krizu legitimiteta ove vlasti. Za vas je neupitno. Ja sam sigurno da ima jako mnogo ljudi i među njima vaših glasača za koje je upitna. Evo zašto. Kako da vam kažem, s jedne strane postavlja se pitanje koliko je taj potez funkcionalan ukoliko u njemu ne učestvuju svi, to je broj jedan. Sada ćemo odgovoriti na taj deo. Dozvolite mi samo na drugi stav. Znate kako, vas su građani birali da se borite. Tako je. Nisu vas birali da preuzmete mandate i onda da izađete iz Skupštine. Skupština je mesto gde se govori, gde se bori za i zastupaju interesi određene grupacije građana. Vi ste na jedan način sebe prosto isključili iz tog procesa. A da vam ponovim još jedan puta, građani se vas birali da se borite u parlamentu. Jer odsustvo iz parlamenta nije borba. Možda je nekakva politička borba, ali sumnjam da bi većina ljudi koji su glasili za vas podržali. Eto, to je moj stav. Neka bude samo lična percepcija, tako kažem, lično opažanje. Ne moram biti u pravu. Hvala na iznošenom i na razdvojenom argumenta. Samo bih zbog gledaoca da razdvojim na dve stvari i da probam da zaokružim ovu priču i odgovorim na vaše stavove koji su nam zaista i predočavali ljudi i deo građana zaista ima vašu percepciju. Nisu to moji stavovi. Ne. Su moje opažanja. Jasno opažanje i kažem, deo ljudi nam je zaista te argumente iznosio kao što je veliki deo ljudi i podržavao. Tako da stvarno iskreno kažem hvala na prilici da obrazložimo to. Jedno pitanje je naš predlog vezan za celokupnu opoziciju. Dakle, da budemo vrlo, samo da tu poređam, a onda ću se vratiti šta se dešava kada sami izađemo. Znači, da zaključim ovaj prvi deo priče. Vi ste imali situaciju da imate izbornu krađu koja se graniči sa diktaturom u vidu prijavljanja zapisnika, imate potrebu za hitnom reakcijom i mi smo izneli konkretan predlog. U narednih 24 sata potrebno je da se izađe iz parlamenta, da se na taj način stvori kriza legitimiteta i da se sprovedu protesti i građanska neposlušnost. To je bio jedan predlog koji smo mi izneli. Drugi je bio da se ide pravnim putem koji očigledno nije urodio plodom. I treći je bio u suštini, ja nisam video treće, znači ostali akteri nisu izlagali, uglavnom su se i dalje bavili međusobnim optuživanjem. Nažalost, ja ne želim tu da budem sada da tvrdim da bi moj sigurno dao rezultat. To prosto neka gledaoci procene. Ja mislim da je najdelotvorniji i definitivno najradikalniji bio naš predlog. On, nažalost, nismo ga proverili. Nakon toga što se to nije desilo, mi smo želeli da pokažemo solidarnost, znači da ne ulazimo u neku vrstu sukoba sa ljudima iz Niša i rekli smo da kao čin solidarnosti iz Beogradskog parlamenta znači, verifikovat ćemo mandate, napuštamo ga, odreći ćemo se odborničke naknade u humanitarne svrhe, ali smo nastavili tu borbu i tako što smo se pojavili na sednici, tako što smo imali izlazak, tako što smo imali i konferencije nakon toga, tako što smo kad je Aleksandar Šapić branio budžet, znači mi taj dan nismo sedeli kući, nego smo takođe tražili institucionalnim putem da se reaguje na krivičnu prijavu gospodina Milana Ljutovca, kome je kao odborniku u prethodnom sazivu, on je sada odbornik Kreni promeni, tada je bio odbornik Srbije protiv nasilja, nuđeno, dakle, što je pokušaj kupovine uticaja da se pređe. Sada, kada je bila sednica u budžetu, mi smo na određeni način na raskrsnici kod Bulevara Patrijarha Pavla i Živojina Mišića ukazivali na pitanje netransparentnosti budžeta i na loše infrastrukturne projekte i da ovaj budžet nema razvojni, znači nastavili smo da radimo. To je bio naš vid neke vrste solidarnosti, dakle, sa problemima koji su se dešavali i naš vid solidarnosti sa Nišem bez želje da insistiranjem na našem konceptu koji je suprotan od njihovog dajemo. I vi sada vidimo da se taj deo završio kako se završio. O daljim koracima borbe i daljim vidovima borbe mi ćemo, dakle, naknadno odlučiti
i prosto i obavestiti. Dobro, javnost smo, i javnost će videti. Pa videli smo, ali neke oblike vaše borbe na ulici. Evo, juče u gradskoj skupštini usvojen budžet. Vi ste imali mnogo primedbi na taj budžet, ali ste ih iznosili na ulici. Umesto u parlamentu. Je, mogli ste da budete u parlamentu sa 21 odbornikom. Meni se nekako čini da bi mnogi to pozdravili pre nego moguće iznošenje vaših kritika na ulici, jel, pred nekoliko moguće kamera. Moguće, meni je, kao neko ko se opet bavi kampanjama, delovalo da u datom momentu je bila prilično slikovita slika da mi imamo budžet koji nije razvojni, koji nema infrastrukturu, da imate bulevar Patrijarha Pavla koji nije izgrađen preko pola decenije i da u letnjim mesecima, kada je grad potpuno prazan, mi tamo imamo gužvu. Dobro. Meni je delovalo to kao idealno mesto gde ćemo, dobro, izaći. Se, evo samo dve rečenice, kritikovati, da, gužvu, i gde ste imali osobu koja je zadužena za saobraćaj ispred odborničke grupe Kreni promeni, Aleksandra Jovanovića, koji je, dakle, izložio sve probleme tog projekta. Meni se čini da je to privuklo na neki način pažnju, ali opet, dakle, dozvoljavam i suprotno mišljenje vama. Jedna od tri vaše ključne programske stvari je borba protiv korupcije. Kako ćete se boriti protiv korupcije na ulici, mislim, ako niste u parlamentu, jer korupcija dolazi iz državnih institucija, mi to znamo. Tako je, ali, dakle, sva dokumenta koja, dakle, mi smo se verifikovali, mi imamo prostorije, mi dobijamo sav materijal skupštinski, mi budžet proučavamo. Dakle, vi imate pristup svim dokumentima i mi se nismo... Dobro, da, ali kažem, kritike i primedbe iznosite na ulici, a ne u parlamentu. Odrekli, nismo odrekli toga. Pa, u redu, ja sam prosto rekao da su ova tri sadašnja skupštinska zasedanja prošla u ovom vidu borbe kao procena ovog sadašnjeg trenutka. Za sva ostala ćemo, dakle, videti. Meni se čini da su ova tri bila zapažena iz razloga i na kraju krajeva ljudi su ih primetili, pa i mi ih sada... Dobro. Komentarišemo. Evo, svemu ostalo ćemo, naravno, suditi, sudeći rezultat. Vremena nekoliko pitanja. Ja sam vidio da ste vi jako protiv ovog projekta rekonstrukcije generalštaba i protiv rušenja Beogradskog sajma. Zanima me na koji način imate nameru da iskažete kao pokret nezadovoljstvo tim planovima koje su na stolu. Nisu daleko. Apsolutno ćemo tu takođe stati uz građane. Podržat ćemo, dakle, grupa stručnjaka je organizovala takođe javnu raspravu, ima podršku isto Srpske akademije nauke i umetnosti, arhitektonskog udruženja arhitekata, brojnih inženjera i inženjerskih organizacija. Dakle, vi ponovo imate situaciju da sva struka govori jedno, a da vlast radi potpuno suprotno. Pitanje generalštaba je pitanje kršenja građanskog, državnog i nacionalnog ponosa. Ja ponavljam, ta zgrada generalštaba je srušena tokom NATO bombardovanja. Dakle, ne možete vi sada, veličina određene države se ogleda u tome kako se odnosi prema sopstvenim žrtvama i stradanju. Ne možete vi sada davati da se tamo napravi hotel i to dajete porodici Kušner. Ja sam bio u Njujorku, kada sam kao ekspert učestvovao na jednoj od sednica Ujedinjenih nacija i obišao sam mesto stradanja gde su kule bliznakinje 11. septembra. Oni su tamo napravili memorijalni centar, odnosno neku vrstu vodopada ili fontana gde su, znate, nisu. To je najskuplji, verovatno, kvadrat Manhattan, možda i na svetu. Dakle. Pa da, donji deo Manhattana. Ja. Oni nisu tamo dali Saudicima ili Arapima da grade hotele na tom mestu Amerikanci. I ja mislim, dakle, da je ovo pitanje poštovanja jedne države. Da ne govorim da vi već imate zakon koji jasno ukazuje da je reč o kulturnom dobru i da ga vi morate, dakle, restituisati, odnosno ponovo uspostaviti. Napomenuo bih da imate dve žene koje su iz Zavoda za zaštitu spomenika podnele ostavku jer su bile pod pritiskom da urade nešto što je nezakonito. Svakako ćemo biti sa građanima i stručnjacima na ulici, kao i do sada, i braniti i smatrati da je to apsolutno kršenje. Za sajam bih takođe naveo da je reč o nečemu što je zapravo i dalje pod zaštitom države, ali da je kompleks koji je celina i da mi apsolutno jesmo za razvoj grada. Dakle, i naravno je potrebno graditi nove stvari. Ali ne možete rušiti sve što je nekada postojalo i graditi stambene komplekse kako bi se neko obogatio. To prosto nije normalno. Vi morate voditi računa o zelenilu
i o nekoj vrsti arhitektonskog nasleđa koja postoji u Beogradu. Kako ćete sarađivati sa onim delom opozicije iz kog dolazi vrlo teška retorika prema vama? Mislim pre svega na SSP, na procene da je vaša pojava zapravo bila uperena na detronizaciju Dragana Đilasa kao lidera opozicije, da ste kroz izlazak na izbore zapravo razmišljali o tome, da se vi lično pozicionirate. Je li uopšte moguće neka postoji izborna saradnja, na primjer u Novom Sadu, tamo ste bili svi, tamo i SSP, tamo ste i vi. Pa tamo je bio čovek koji je, da kažemo, bio... Kako kažem, ja nemam problem sa ljudima koji glasaju za SSP, koji podržavaju, to su ljudi koji su išli na brojne proteste sa većinom njih se, pozdravim normalne odnose, smatram da su oni bili saborci u, brojnim protestima i bitkama koje smo vodili. Često sam isticao da sve pobede koje su i pripisivane negde meni, ili pokretu Kreni, promeni, jesu pobede koje pripadaju svim građanima, aktivistima, iz ma koje partije i stranke da dolaze. Čak sam se zahvaljivo i ljudima koji su, glasači stranke na vlasti, a dolazili su, recimo, na proteste protiv Rio Tinta. A na nekakve optužbe ne bih se bavio prosto time, zato što ih smatram prilično besmislenima. Spominjem se u njima, ali se ne pronalazim i ne bih im davao poseban značaj. Zašto vas je tužio Željko Mitrović, direktor? Pinka, podne tužbu za uvredu. Čime ste ga to uvredili? Šta piše u toj... Pa u tužbi piše... Ne znam, on se uvredio. Sad sam... sada tu stoji... Ja mislim da jedna od stvari koja ga uvredila bila je kada... On je citirao neke rečenice poput završen ovaj početak kraja simbioze politike, medija i kriminala. Dakle, njega je ta moja opšta formulacija... Da ste ga pominjali lično? Povredila? Ne. Smatrao je da ga je uvredilo kada smo u nekoj komunikaciji pričali kod Ljubice Gojgić, što sam navodio da postoji tajkunizacija medija i ja iza svih tih reči stojim, što sam rekao da svi moraju da poštuju zakon, bez obzira i da zakon moraju da poštuju i oni koji gaze ljude na ulici, koji dobijaju nacionalne frekvencije i da ne mogu ljudi da nekažnjeno ubijaju druge ljude na ulicama, automobilima, da ne može da se ne plaća porez. Ja ne znam, njega je nešto tu povredilo. Ali zanimljivo je da postoji tu i protiv tužba, odnosno moja tužba protiv njega. Međutim, Željko Mitrović se ne pojavljuje na tim suđenjima i evo ja javno apelujem na njega, neka dođe tamo, ne mora da se plaši, ne znam. Mislim, mada meni deluje ono pokazivanje veštačke inteligencije u toku izborne kampanje, meni je to bila na neki način uvreda prema gospodinu Šapiću i Aleksandru Vučiću. Ja sam njih pozivao na duel i meni je delovao kao da je gospodin Mitrović sumnja u njihovu prirodnu inteligenciju pa se služi veštačkom inteligenciju. Dobro, ajte, nemojte sad da govorimo ko je inteligent, ko nije. Evo za kraj. Nisam ja to rekao, ja sam rekao da Mitrović sumnja. Da, da, da sumnja u njegovu inteligenciju. Pa dobro, ajte. Čim koristi veštačku, ne bih. Da budemo korektni do kraja. Evo za kraj još jednog pitanja. Sad možda je malo lično, možda i nije. Javna je tajna da ste u prijateljskim odnosima sa Vladikom Grigorijem. Kako je njegovo mesto u... Neću da spicam za lični život, to su vaše lične stvari, u vašem političkom životu, u vašim političkim stremljenjima, idejama, projektima i tako dalje. Da, Vladika Grigorije je, moj poznanik, prijatelj, ali ja na neki način ne volim da zloupotrebljavam prijateljstvo sa ljudima, svrstavajući ih u svoju političku borbu. Tako da na neki način ne bih želao da to prijateljstvo zloupotrebljavam. Ali on govori o tome. Često, pa... Ja vas zato pitam, zato što on kaže... Ne, znam, on je... On kaže, pored proglasa raduje mi i daje mi nadu inicijative sa Emanuelovića. Dakle, to je direktna podrška jednom političkom projektu, je li? Apsolutno, ja sam neizmerno zahvalan na tim rečima, ali ostao bih dosledan sebi da svu podršku... I gospodin Dejan Bodiroga je, recimo, govorio... Lepe reči i Vesna Čipčić. Ja sam svima njima zahvalan, ali na neki način ne želim da zloupotrebljavam tu vrstu podrške i lično poznanstvo i smatram da drugi trebaju da
govore i o meni i o samoj podršci tome, a ne na neki način da ja mašem time. I često poznate ličnosti, dakle, bivaju i zloupotrebljene od strane ljudi koji se bave politikom. Ja ne vidim sebe kao takvog političara, ja želim prosto da ostanem onako kakav sam bio. I pre ulaska za mene je politika mogućnost da se promeni život ljudi na bolje, ali smatram da ćemo to najbolje učiniti tako što ćemo i sami zadržati one svoje dobre osobine i ostati dosledni nekim svojim načinom. Dobro, evo, zaustavit ću se ovde, ostavit ću vas bez agresije da budete dosledni tim svojim stavima. Hvala na tome što ste bili gost televizije Insider. Hvala vam. Savo Manojlović, direktor kampanje Pokreta Kreni, promeni, gost Insider, intervju. Prijatno.